ovih skoro sa nekog kuna, dinara, mali budžet, još će ti dati 2000 dinara, to ti je veliki budžet. Šta želiš da ti kupimo na kraju? Vlažne guarane, žvake, wellness. Ok, nema problema, to ću ti kupiti zdravo. Odvojeno i to je to. Svako svoje. To je to. Pa da vidiš kako živiš sa mnom, kad je doručak ručak večera. A kako bez tebe? A kako živiš bez mene? Sa mnom je doručak, ručak, večera. Kad ti praviš sve. Kad ti sve on pravi, da. Nije jaje ispekla, niti ja želim da ispekla. Doručak, ručak, večera. Ja idem u prodavnicu, letim. Kad ju neko uvrijedi za stolom, ja moću glavu razbiti. Razbio sam 3-4 televizora radi nje, kameru. Napravio sebi štetu, nerviran sam konstantno. Nju boli kurac, danas svađa, rasprava. Ona sjedne, ne gleda gdje će sjest. Njoj sve izlika nisam vidjela. Pa dođe, sjedne pored nekog, pa cigare, pa toplomjeri, pa zajebanci. Jebi ga, djevojko. Jebi ga. Pa ti vidi. Ja ne mogu stvarno, ne mogu obući štikla i obući suknju. Ja sam bolji nego što sam ikad bio. I trudim se da budem sve bolji. Samo fali još da se natrtiš na sve to. Samo da se natrtim, vjerujem. To što imaš pogan jezik u afektu, kažeš sve i svašta, pa nemoj ali nisi folirant i glumac. Pa nemoj komentirat, pa nemoj ovo, pa nemoj ono, pa nemoj ovako. Ma daj bježi. Ma daj bježi. Ali dobra je ona, nije ona loša. Mm-hmm. Najbolja za sebe. Skupit će još tri babe. No. Danas je skupio tri, sad će ga skupio još tri... Nije majke. Tete. Sad je plakala. Ona je dobra. Ona sječe, ono, ko jastuk makazama plakala, razbila šolju. Da, da, smirio. Sve odličan performans. Da, baš to. Onda i tvoje. Baš to, onda i tvoje sve. 10. Onda i ti lažeš sve. Ne, ne, ti. A nešto da ti kažem. Ti si taj kalibar s Aleksandrom. Ona je odlična, ali najbolje je za sebe. Sve ona sa svima poreda kako njoj odgovara. I meni jebači mozak. I meni jaše po mozgu rodeo. Idemo. Razumim. Vi ste ti što volite da hvatate na patetiku. Ti si ko žena, ko Aleksandra. Niš za mene boli kakva patetkava. Da. Ne znam kada li Filip ustao da hvata na patetiku. Ne seđam se. Kaže, uništio mi je život. Ovo ono, kajem, draga Aleksandra, nemoj biti s njim ako nećeš. Ja njoj ništa ne govorim. Ona je tu izabilala i za ove komentare. I Ana Spasojević i ovo i ono. I Sanom je u svađe s Anđelom, je prijateljica, a Zvezda je tu. Ništa ja ne zamjeram. Ali ja kad ustanem na nominacije Majine, da pričam o drugim ljudima je frka. To naš kome? Mami kad dođeš u kotež. Meni ne. Što bi ša rekao? Meni ne. Meni ne, meni to ne. Se ne radi. Ja sam to prošao. Ja sam sa ozbiljnim bolesnicama imao problema u reality. Ja sam iznao na leđima Minu Vrbaški, Maju Maninković, Dalilu Dragojević i ostale. Sve daje čovjeka. Až daje. I sve su kukale za tobom i sekle vene. Nijedna te nije izigrala, zaradi priče da bude sa dobro, tobom. Dobro, Mijana, nisi pa prešla s kurca na pičku. Nisi zanimljiva što meni je. Posle kurca, da prozbiš. Ovo, kad mi je došlo sada da mogu kupiti 7 piva za mator. Meni kad nije pozvilo. Svi bi voljeli da budu Filip car, ali ne može. Mijana, ne možeš mene iskompresirati, moj prijatelj. Ja volim da on pojebe milijardu pičaka, ne tako da i ja jebe. Ne može, ima sueta u tebi, ljubomoran nema, si. Nema, bose mi moje. Ljubomoran samo si, na tebe da, kad smo u svađi. Bose ti, da. Samo na tebe kad smo u svađi. Majke. A ovako sada me pitaš, volio bi... On može taj kalibar Tamaris, iskrivljenu svu s onim zubima. A ti bebicu. Nekupanu. I neću više da me ljudi prozivaju zbog tebe. A ti bebicu. Da ti smrdi postelina, da ti smrde stvar.